Nekoliko stotina studenata posetilo je sajam zapošljavanja i iskazalo zainteresovanost da se bolje upoznaju sa onim što kompanije nude na tržištu rada. Moje očekivanja od ovog sajma jeste da stvorim kontakt sa kompanijama, da vidim šta je ponuđeno od praksi, da vidim šta je to gde bi ja mogao sebe da usmerim. Druga sam godina i dalje nisam odabrala modul, smer sam ekonomija, planiram da odaberem modul management i nakon fakulteta se nadam da ću naći posao u struci. Jedna od kompanija koja se predstavila na sajmu bavi se digitalizacijom i novim tehnološkim rešenjima. Došli smo ovde da predstavimo naš program stipendirane stručne prakse koji negujemo negde godinama unazad. Trenutno je fokus u embedded tehnologijama, ali svakako je u planu da u skoroj budućnosti proširimo to i na ostale domene i tehnologije kojima se naša kompanija bavi. Dekan ekonomskog fakulteta rekao je da je sajam prakse i zapošljavanja odlična prilika da fakultet naredne godine pripremi i realizuje studentsku praksu koja je deo nastavnog plana te ustanove. Ovo je sa jedne strane dodatno približavanje ekonomskog fakulteta privrede, osluškivanje koje su to pozicije koje se traže, koje su to veštine koje naši studenti treba da imaju, pa od tog osluškivanja, tako, naravno, onda proističu i neki novi budući studijski programi. Kada student diplomira, prođe jedan mali interval dok on ne dođe do tog svog prvog zaposlenja. Bitno nam je to i radi usavršavanja. Sada imamo situaciju da banke traže kadrove, ne kao nekada da kadrovi trče u banke da traže taj posao. Ono što je važno jeste da kažem da Vojvodina danas ima istorijski nisku stopu nezaposlenosti oko 9% i da se za dobrog radnika treba boriti. Još jedan sajam zapošljavanja održan je i na Novosadskom poljoprivrednom fakultetu.